ljudi, ovdje je Boža Gamer i danas igramo Minecraft. Ovo je najnovija verzija Minecraft Real Life. I evo, kao što vidite, ovo je naš novi svijet. Kao što vidite, nalazimo se u Srbiji i imamo ruku, malo realističniju. I sad, kao što vidimo neki auto tamo. Dobro, nećemo ići tamo, idemo ovamo da uzmemo neki auto, nadam se da to može. Ono zombi tamo, pošto je mrak, primećuje. Šta je ovo, vidi, vrti. Vidi ga što vrti glavom, jebote. Šta je ovo? O ne, to je zombi izgleda. Koji pljuje. Dobro, da ćemo ga... Dobro ljudi, polako samo, pošto mi da na nekoliko udarca da umremo u igrici, pošto je sad nova verzija, malo teško. Izgleda ne napadaju. Da ne napadaju! Kad dovatim, ne beži iz auta. Dobro. Neću, ne može. Udari ga. Vidite ljudi, ako ne vidite, ovo ima mnogo jaku grafiku. Zbog toga se sve nešto teško vidi, treba jak mrak. Ubili smo ga. Vidimo šta smo dobili od njega. U džepu. Čekaj, imamo ovamo nešto. Šta je ovo? Fotoaparat, neki kablovi. Ok. I to je to ljudi bilo za ovu novu epizodu. Kao što vidite, snimat ćemo i dalje ovaj Minecraft. Mnogo mi se sviđa izgleda da se čuje kako dišu. Dobro, nema se. Pusto je opet. Ajde ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi Minecraft Real Life-a i čao!